bolestan. Jeziva, okrvavljena bića, kljakavog hoda. Sinoć su uplašila, ali i zabavljala prolaznike kreativnog distrikta, a u sklopu prve novosadske zombi šetnje. Tim šminkera potrudio se da maske izgledaju što realnije i da noć uoči Halloweena bude zaista zastrašujuća. Jako zanimljivo, baš smo se dobro proveli, ja se mnogo osmejala. Mada ste bili glavni glumci, videla sam ovde, glavni zombi. Potrudili smo se, spremili smo se za ovu manifestaciju, tako da ponovit ćemo i sledeće godine. Prvi put sam ovako maskiran i stvarno nisam verovao da će ovako biti, znači ovako realno... Znači realno tako izgledati maska, jel? Da, ako da sam se stvarno povredio. Ja sutra slavim Svetog Luku, tako da, eto, proslavljam danas i Noć veštica, tako da, može sve. Pojava zombija, veštica, duhova i vampira nije nimalo neobična za ovo doba godine, budući da se gotovo svuda u svetu obeležava taj prvobitno anglosaksonski praznik. On je popularnost doživeo početkom 20. veka dolaskom velikog broja Iraca u Ameriku, koji su preneli i taj keltski običaj. Ideja je u stvari bila da se oteraju neki duhovi loši i da se otera sve ono što može da donese nova sezona, jel, završava se letnja sezona, počinje zima. Dan posle 1. novembra se u stvari slave svi sveti i u stvari zato je 31. oktobar baš taj dan kada trebaju da se oteraju zli duhovi da bi se 1. novembra slavili svi sveti. Kroz američku kulturu Noć veštica je došla i do naše i zadržala se, baš kao što je slučaj sa Deda Mrazom i ostalim fenomenima, pojašnjava Rašković. Takođe dodaje i to da vrlo slični običaji i praznici poput poklada i korinđanja postoje u našoj tradiciji i slave se, samo u različito doba godine.